za sve ljubitelje bodybuildinga i fitnessa. Danas ću vam pokazati još jednu vežbu na lat mašini, to jest vučenje iza glave. Radi se na sljedeći način. Stavite ruke na šipku, sednete na mašinu, noge zaglavite dole da vas mašina ne bi podizala i idemo. Iza glave prilikom vučenja šipke vrši se udah, prilikom dizanja šipke vrši se izdah. Udah, izdah. Šta je veoma bitno? Bitno je da vam leđa budu prava i kad povučete šipku na dole, maksimalna kontrakcija vaših lopatica. Prilikom vraćanja šipke, maksimalno istezanje da bi dobili istezanje vašeg najšireg leđnjeg mišića, to jest latissimusa. Idemo ponovo. Udah, izdah. Udah, izdah. Kad završite vežbu, ostavite šipku, to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem video zapisu. Pozdrav za sve!